I dobar dan, drugari. Ćao. Veliki pozdrav od tatka i... Sinka. Evo, rešili smo s vama da podelimo jedan videoklip, malo drugačiji. Evo, posle nekih možda dve i po godine, mi smo naš računar, da kažemo, nadogradili, obnovili, izmenili. Ubacili smo novo procesor, evo, pokazat ćemo. Evo, kao što vidite, ubacili smo procesor. U pitanju je Ryzen 5 2600 sa 12 jezgara. Juče smo ga nadogradili. Unutra je, kao što znate, svi bio je Ryzen 3 2200G sa integrisanom grafikom, ali on je bio sa 4 jezgra. Smatramo da je ovo velika nadogradnja i mnogo će nam pomoći bolje da nam što se toga tiče igrice rade u budućnosti. A evo, čisto malo podsjetit ćemo se naše specifikacije. Evo, kao što vidite, da, tako je, znači ovo je naš novi procesor Ryzen 5 sa 12 jezgara. Evo, pokazat ćemo još jednom memorija, kao što vidite, DDR4 imamo 16 GB. Evo, ovo je grafika, kao što vidite, imamo grafičku ATI Radeon RX 560 4 GB. Evo, 4096 MB. Znači, grafika je zaista odlična, sjajna. Eto, to je što se tiče našeg, znači, kompjutera i naše nadogradnje. Još jedan da spomenem i da kažemo, znači sada naš računar košta preko 1000 evra sa ovim procesorom, jer preko oglasa što smo pratili ja i sinku i videli, bukvalno ovakav naš, ko naš računar sa ovim procesorom i 8 GB memorije, košta oko 85-6 hiljada u Gigatronu, znači sa 16 GB memorije i sa, čini mi se, treba da se ubaci čak, da, mi imamo čak i 1,5 TB memorije, Tako je. on ima 500 Gigabajta. gigabajte, tako je, memorije, znači mi imamo terabajt tipu, znači bukvalno za 1 TB više memorije, znači bukvalno sa takim nekim komponentama računar bi koštao negde oko 120-30 hiljada. Eto, drugari, eto, rešili smo da podelimo klip s vama, pokazat ćemo isto kako se ponaša u igricama i kako radi. Tako je. To bi bilo to, drugari. Ćao, veliki pozdrav od tatka i Sinka. do sledećeg videoklipa. Tako je, ćao, pozdrav i ostavite like i Like i subscribe. subscribe. Tako je, ćao, drugari. Ćao, ćao.